Predsednički izbori u decembru ili u maju. Boris Tadić još uvek nije odlučio. Nema mnogo vremena za razmišljanje. Ukoliko želi da predsednički i parlamentarni izbori budu održani zajedno 6. maja, mora do kraja sledeće nedelje da podnese ostavku. Odluku ću doneti ili preko sutra ili nakon sutra. Izvolite dalje. Pa rekao sam sve što mogu da kažem. Izvolite. Nema više pitanja. Hvala. O tome ću reći sve ili preko sutra ili nakon sutra kada donesem odluku od čega zavisi i bit ćete na vreme obavešteni. Hvala. Hvala. Naprednjaci su uvereni da će u maju biti održani i predsednički izbori. Imaju strategiju za te izbore, a i kandidata. Uveren sam da će to biti izbor između prošlosti koju oličava kandidat Demokratske stranke i budućnosti koju oličavaju svi oni koji žele promene. Tako da neće biti težak izbor za građane. Što znači da Srpska napredna stranka ima i strategiju i za predsedničke izbore? Sasvim sigurno i očekujemo pobedu naše kandidata na izborima. Očekujemo pobedu budućnosti nad prošlošću koju oličava Boris Tadić i Demokratska stranka. A ko je kandidat naprednjaka za predsednika? Ja sam uveren da će biti najbolji kandidat onaj koji predstavlja budućnost i koji će pobediti kandidata prošlosti Borisa Tadića. A njegovo ime je? Ja verujem da će biti Tomislav Nikolić. Ideja da se objedine izbori nastala je, kako se navodilo, zbog ekonomičnosti, odnosno da se ne bi dva puta u jednoj godini izlazilo na birališta. Neke stranke poput socijalista otvoreno su bile protiv toga da se izbori spajaju. Ukoliko se Tadić odluči da za nekoliko meseci skrati svoj mandat, mora da podnese ostavku predsednici Skupštine Slavici Đukić-Dejanović. Ona nakon toga raspisuje predsedničke izbore i do izbora vrši dužnost predsednika Republike.